Evo nas ovde ispred Delta City, jer ste organizovali do sad promociju, ja se nešto ne sjećam da je u skorije vreme bilo. Dobar dan, mislite Nenade na Delta City? Da, da, da. Pa mislim da smo imali u Delta City-u pre par godina, jednom nešto gore, to je bio svetski dan tenisa, ako se ne varam, to je 3. mart, a tad smo nešto obeležili Teniski savez Srbije, tada je bio i Dragan Ilić i ja smo to tada nešto obeležavali. Ali prvi put smo sada ispred Delta City-a. Pa kako ste zadovoljni, imali ljudi, pa, ja dobro, vidim da prolaze, da ima deca. Pa solidno, premda je sada već počeo raspust, vrućina je danas i nakon ovih kiša vreme je stvarno malo čudno u Beogradu ove godine. Ja, evo, koliko se već bavim ovim poslom, ne pamtim ovako loš maj. Da, proleća i, nije ni i bilo. I jun, to je baš onako loše i za nas teniske ljude, teniske radnike za klubove, ali evo, upravo zato mi koristimo svaku priliku da se predstavimo kao sport, evo, od danas ispred Delta City-a, ima klinaca, to sad neki veliki broj, ali evo, sad je nekih kola 6-6, pa otprilike oko, jedno 200 do 300 klinaca, opet ponavljam, zbog ovog vremena i zbog svega i raspusta, objektivno je da bude između 200 i 300 sada, a vidjet ćemo koliko god da bude, to je za nas čista premija da ih obavestimo o tenisu, da probaju da prve korake. Svidi. Pa evo, vidi da, već 1%, da, evo, gledajte, ove male princeze u roze, one su već tu. One, a posle vide, moram da uhvatim neku već, sliku. Tako je, da, već njih to interesuje, već njih to zanima, a momci dobro rade jako treneri i tako da koji su obučeni ispred Teniskog saveza Beograda i stvarno su specijalizovani za ovaj program, a tako da što se toga tiče, mi po našem nekom planu radimo koji smo zacrtali od početka godine, je da, bilo ste aktivni, pa ako možemo da eto kratko rekapituliramo šta je naravno, bilo. Možemo, da. Bilo je ovo je peta aktivnost koju smo napravili i tako da je po mojoj proceni je otprilike prošlo pa oko 1500 klinaca do ovaj dve sigurno koji je direktno bilo u teniskom terenu. Na Adi je bio najveći broj. Imali smo Adu, imali smo Dečiji sajam, imali smo Big Fashion, imali smo Mercator, tako da je to nešto na čemu mi insistiramo i što je naša praksa već ustaljena da radimo i da se trudimo da predstavljamo tenis kao sport koji je pre svega zdrav i jako koristan danas, sutra za karakter naše dece. I da se iskoristi ovi dobri rezultati naših tenisera. Da, pa da jeste, da, evo, da. Da se deca uvedu u tenis. Upravo u što to, broje, bili da. Su sad, je baš Novaka, a Novaka trenirao ovih dana u ovaj Beogradu, da, to je, video, da, baš da. Je bio veliki odziv navijača i čak su promenili, igrom slučaja znam, da je on baš insistirao da se sklone sa Olimpa gde je bila prevelika fama oko njega i gde nije mogao u miru da trenira, a i Krinović mi je isto rekao da je, kaže, kad je Nole tu, to je prosto nemoguće, nema treniranja, tako da, i onda su došli na 11. april, malo je mirno, jer im je beton trebao, i tako da, ali to je to, dobro, to je to, mi to moramo da koristimo. I mogli i sa Novakom da se malo slikaju sa Filipom i mislim da, a još jednom rekapituliramo, to od početka godine pet aktivnosti, što je, mislim, stvarno impozantna cifra za ovo što mi radimo, gde jako puno dece prođe, a i šta je bitno, da i ti roditelji koji dovedu bake, deke, stričevi, strine, tako je, ali i oni prenose sad nekoj široj masi ljudi gde su bili ovaj vikend, između ostalog, da su igrali tenis, pa će reći, aha, znači tenis, pa koji tenis, tako je, šta tenis, o čemu se radi, i tako da to nije samo, o ljudi ne razumeju ovaj vid promocije koliko ja vidim, a ne shvataju da ovo nije čista brojka, bilo toliko, došlo toliko, upisalo se toliko, ne. Ovo je jedan širi opseg delovanja na
beogradsku javnost, da smo mi prisutni svakih mesec i po na nekom ozbiljnom, tako je, na jednom ozbiljnom javnom događaju koji je ozbiljno pripremljen, koji se ozbiljno radi i koji iza sebe ima jedan tim ljudi koji sve to radi i smišlja i ništa nije slučajno to što mi radimo, tako da to je jedan opseg koji mi pravimo da upoznajemo široku masu. Ok, deca su ciljna grupa, ali bake, deke, stričevi, komšinice, komšije, svi će biti obavešteni. Pa oni imaju malog rođaka, rođak, pa će oni doći, pa će se zainteresovati, hoću ja sledeći put da dođem, hoću da probam. Neka deca nas čak i prate. Oni i dolaze stalno na naše događaje jer im se to sviđa, da. I to im se sviđa i onako, ovo je jedna iskrena priča koja stvarno ima jednu jedinu stvar, a to je za cilj da popularizujemo tenis i da ga omasujemo, ali naravno u najblažem obliku, bez ikakve presije, bez ikakvog nekog, da kaže, pritiska. Da. A tako da je to nešto što je važno da se shvati u startu, da je to igra, da je sve ovo što mi i predstavljamo, to jest prezentujemo, igra, i da deca treba da kroz ovaj sport, da kroz igru tenisa uče ostale prave vrednosti, da poštuju svog prijatelja, druga, da poštuju roditelje, da poštuju školu, da poštuju starije, da poštuju ceo sistem koji se za njih bori, da oni danas sutra postanu uspešni i građani ovoga grada, na kraju krajeva i naše divne Srbije. Da. Sad samo kratko, znači sad je pretpostavljam će biti pauza tokom raspusta, da li već imate koncipirane akcije ili ono okvirno imate neki plan za jesen? Pa imamo za jesen, sam ja možda već jednu dogovorio, to je polovina septembra, sad ćemo da vidimo dalje kako stvari idu, ali sada nema smisla da se išta radi, tako je, grad se prazni i prosto, eto, to je to, pet tih aktivnosti je, a mislim, maksimum ikada koji je urađen za, da kažemo, prvi deo godine, to je stvarno nešto što je mnogo, mnogo, mnogo dobro bilo ove godine, 2019. I nadam se da ćemo nastaviti barem jedno od 3-4 od septembra do opet do nove godine, nije baš veliki period i tada je malo i teže dobiti neki prosto besplatno, jer mi to zahtevamo da je nama besplatno, da, jer mi smo organizacija koja je neprofitabilna, tako da ima tu mnogo nekih stvari, ali ja se sa time borim već godinama. Da bude, znači, dobro i tako je uspešno, tako ja to nekako uspijem da im objasnim da je to dobro za njih, ali ne znam kako, ali eto, uspevam u tome i nadam se da ćemo nastaviti u ovaj istom ritmu i u istom smeru, tako da eto, to je to što se tiče Teniskog saveza Beograda i programa Tenis 10S i ovih momaka divnih koji rade sa mnom, tako da i zahvalio bi se na bezrezervnoj podršci gospodinu predsedniku Milanu Slavkoviću i generalnom sekretaru gospodinu Nemanji Derviševiću i čestito bi mu prinovu u moje ime lično i u ime tima Tenis 10S, eto, neke živa, neke živa i ovaj zdrav. Možda i malo tenise, tako vidjet ćemo. Tako, pa sigurno, jer su iz teniske familije. Ništa, srećno, pratit ćemo sve aktivnosti, a ja ću još gledati da par lepih slika ovde zabeležim. Hvala, Nenade.